Maja Marović, sufer Šabačkog pozorišta, jedna je od nevidljivih pomagača glumačkog ansambla, bez kojeg je izvođenje predstave jednostavno nezamislivo. Ne otvaraj! Stan! Sačekaj! Skrivena od publike, tihim glasom, to šaptava tekstove izvođačima na sceni. Sufleri zapravo sede jako blizu na sceni, to publika ne vidi, blizu glumaca, i ukoliko je scenografija dozvoljava, znači ukoliko je to moguće, oni mogu da šetaju iza scene i da se približavaju, da kažem, glumcima na određenim mjestima gde je potrebno čujnije šapnuti tekst, naravno da to publika ne čuje. Sufler je, moglo bi se tako i reći, i neka vrsta vokalne senke od samog početka pripreme predstave. Sufler u prvim danima ima najviše, da kažem, posle, najveći intenzitet, kada dopasuje cele replike, rečenice glumcima kako bi se taj tekst učvrstio. Već od proba, da kažem, od tog nekog izvornog početka pravljenja predstave, negde prepoznam kada i u kom momentu nekome će stati možda misa, u tom momentu možda potrebno mu dodati neku reč ili prosto postoje tu neke tehnike kojima i oni vladaju da nekada ni moja pomoć nije potrebna jer oni to mogu, jer svi zajedno u tom procesu učimo taj tekst. Neko će da nauči i tekst od svog kolege pa će replikom da zameni. Tačnost, preciznost, neprikosnovena memorija najvažniji su kod suflerskog posla. To je praktično zanat za koji treba imati i talenat, priče naša sagovornica, i dodaje da je veština u tome kako pronaći odgovarajuću talasnu dužinu da bi šapatom glumcu pomogla kod kriznih situacija. Posao suflera se i sastoji u tom ponavljanju, konstantnom ponavljanju, i vi prosto je neminovno da kroz neki proces i kroz neko vreme usvajate te replike u svojoj glavi i da to bukvalno ponavljate, i da na kraju kada krene predstava i kada krene sam proces izvođenja pred publikom, vi bukvalno, barem kod mene je to slučaj, da ja to dosta dobro usvojim i da vladam tekstom zaista dobro. I dok glumački ansambl uigrava poslednje delove predstave Larry Thompson, Tragedija jedne mladosti, koja će premijerno biti izvedena 9. maja, Maja Marović predano sa kolegama uvežbava tekst. Ona je jedna od važnih karika koja pomože u tome da publika uživa u što besprekornijoj izvedbi Kovačevićeve drame, a u režiji sjajnog Stevana Bodrože.